A, nemoj mi da radiš. Uj. Zapolio se. Pa nemojte mi sad šetati u svi. Oho. Imaš kod mene u torbi ako hoćeš. To je našem doji. Ozljeda. Možeš sad dobiti crveni bol? Nije, vrem ti pravila. Glupa pravila. Tako sam može 10 puta dići i svaki dobit će 10 boda. Ušamario ga je. Poručilo ga je. Šalim se. Neće tako lako. Neki ko boksač. Ovaj sudac mi jebe stano tu što. Zubola botka. Bravo. Samo ostani sad tu. Ne smiješ mi to. Dobio bolje. Gdje? A sve malo je to. Tek je minuta i 40. Malo bliže da vidimo kako se baci, ali... Znaš, lijepo je biti u publici, za razliku. Pa zašto ga tako lupa jako? Ne smije ga tako podlaviti. Što? Znaš Pepa pokazuje. Reci da je 2 Ja da kažem. Jer i ova Ženiš njega da kažem. Šta je? Jer i ova ispred došla. Bila je. Kako kad, ovisi. Nekad da, nekad ne. Preko ljeta da, po zimi ne. Studira u Zagrebu, pa trenira u Zagrebu. Ja neko uzmeti što on mene pokušao reći. Dobro, 2-1 je. Za tebe. Ne mogu ja na 100 strana mislit. Ne mogu. Znači kad mislite ono samo što mislite znači svaka pozicija koja je mam stili u sajdu i bilo to. Ovo nije dissident, znači sad kad se možeš kad je ovaj zadnji film, on je ovaj dođe boč, to nema. Ma bravo. Pa koji si ti? Ujebe mu mater. Možeš ovaj gore dobro. To je gubio, a? Javi mu to. Doda 3-2 je. Mater, dok se vam priča o... Ajmo. Sad ako izgubi, ja ću ga objesiti. Gdje ti je ruka? Ajde, izvuci se van. Pričemo da gubi. Doda gubiš, radi. Onda ne gubi. Pusti da njim dok on ne dođe do mene, ringi gore i dođe. Ajde, jebemo trokut, Isuse Bože, napravi daj. Jebamo svip mu treba. Svip, ajde, bilo šta. Nećemo biti zahtjevni, jel? Mi će sudac. Baš se sad guzi su namjerno.
Ajde. Ajde! Da, koliko je grdosina. Au, kurate. Izgubio je samim skokom. A bez veze. Kad je skočio, izgubio je. Zato što je ostao dolje.